подарила. Не мог, не мог свет пустить. Вот, синоч. Я синоч был вот, я просто. Синоч, синоч, тут сидит. Вот, вот, вот. Вот 14 дней от початка до попива ту синоч, заедно каву с донатором господином Кролом, как так нечто. То još нечто веќе, што се они не су бавили тим послом, него овај, значи састало се, што каже мозгови, овај оно, она оно почели, састали таму, огријал се едно ноќ, растали и довезли ту, разли се састали, ето, не знам шта да кажам. Jedna velika stvar od ljudi koje nismo, normalno nismo znali, nismo, to se desilo tako kako je, i zahvalni, sretni i prijatelj, što kaže, da grob ostao, ostaćemo.